Bar čisto. Jeste čisto. Bar znamo šta plaćamo. Mogla sam da prođem, pošto sam platila kartu. Idemo dakle mi plaćamo. Ćao! Evo, vratila sam se vlogovanju. Ja sam Biljam. Sam mi piči na sam glas. Idem na svirku, ovo mi je bukvalno peti dan rada danas i super se osjećam, baš sam onako odmorna, naspavana, chillorna, vesela. Radimo mi u Zemunu, danas je ponedeljak, inače, ako ne znate, ako vam nisam već rekla, radim neko punoletstvo. Ovih dana sam baš onako dosta radila i sve kao sešću da snimam video, međutim nikako da se to desi. Tako da ću sutra verovatno da sednem i da vam snimim par videa, koliko god budem stigla. Imam baš onako dosta videa u planu za vas i jedva čekam da vidite moj novi program za editovanje. Znači, presrećena sam, baš je dobar. Tako da javljam se posle kad se nešto desi. Ćao! Eto ima periku. Okreni ka njom. Kako je dneska? Ajde, pitamo. Čuti, pruta, mislim, malo. Nemoj, užas, užas, ovo je užas. Evo kad se gleda. Osvetljenje mu je užasno. Užasna mu je teta sa perikom. Užasan mu je, sad će verovatno i avion da mu bude užasan. Užasno mu je što mora da čeka u redu. Čekiranje. Baš je lepo. Vidite što se obuhao. A ja? Ko? Ovo je to. Osvetljeno je jadno. Ej, ti si potrebno. Pa što glede moje. Ili šta je potrebno? Ovo je potrebno. Pa najbolje u potrebu. A ti u belem pantalonama, pa ti smo pobjegli. A ljudi, idemo na more, baš nas boli uvoz. Na čitava tri dana, baš ćemo... Inače, pola šest, koliko ima? Pola na... 27. Ove, idemo za, na Podgoricu, letimo. Na Podgoricu letimo. Idemo za Podgoricu. Iz Podgorice idemo u Sutomore, a danas ćemo već da idemo u... Gde? Nemam pojma. Idemo u Dubrovnik. Stvarno? Ne znaš? Majke mi. Pa nisam znala. Eto sad znaš. Sad idemo u neki... Molim. Molim. Da. Idemo neki cafter, tako nešto, ne znam. Ali idemo u Dubrovnik ili cafter? Idemo i tamo i tamo, a to je nešto jedno preko puta drugo. Strava, nisam znao to. Ove, tako da danas će biti super dan za vlogovanje. U prvoj truju ništa nisam snimala, pošto on nije bio sa mnom i nije bilo interesantno da ja snijem sama, tako da... Inače, Dejana došla ovako, umorila sam. Boli me leđe, boli me brat, boli me... Dobila sam proširene vene. Dobila sam. Proširila sam kuću, proširila sam porodicu. A nisi ni kuću, ni porodicu, samo si mene. Samo sam mene proširila. Tako da, eto, ljudi nas malo čudno dođe, moramo da prekidamo, vidimo su ovi, tamo ćemo tek da ih maltretiramo. Upravo smo saznali da nam kasnije let zbog vremenskih neprilika. Kako su dobre! Ljudi smo. Neću da me gledate, da mi gledate ovaj bes u oči. Da, ja baš besna, gladna sam, umreću jedno. Ona je besna od gladi, a ja sam besan od čekanja. I od kiše. Priznaj da se plaže što grmi, da se odmah ugasio telefon i internet i sve živo. Čim je zagrmelo, sve se gasi. Tako da javljam vam se kad uđem u avijan, ali i kad uđem u avijan. Ne znam kada će. Svijeti? Samo sa kineskom perikom. Teta sa kineskom perikom ga se iskulirao. Boku ne bezobrazan, neće ništa mi kaže gde je kupio, neće mi kaže s kojim programom edituje slike, neće mi kaže gde je kupio naočare, neće mi kaže, rekao mi je gde je kupio tašku u Peršku. Pošto je više nema, inače mi je ne bi rekao. Po našim facama vrlo vidite da nam leti dalje kasnije. Ovo su smorane face, kako su one besne, to niste vidjeli. Kasnije nam i dalje leti. Mislim da... Nismo mi. Što ne idem za New York? Danas ne idemo za New York. Ništa se ne dešava, pada malo kiše. Pričaj nešto. Evo, vidite kako je vreme.
Pa dobro, nije baš naivno da ti kažem ja. Ma bolje bre da čekamo. Strašne stvari se dešavaju ovdje. Ovo je samo da ne odložu, ubit ću se. Baksuze, ti si baksuze. Ti si baksuze. Ti si baksuze. Ti si baksuze. Još sam teo juče da idem, ne. Ona danas, danas. Pa ja ne mogu juče kad ja juče radim. Što si baksuze, zato ono kasne vrti. Ja ću pa sad. E, sad ću... Dide idem. Dide idem, što da radim? Ove, a šta ako ne budemo otešli? Pa idemo autobus. Ima da odem. Ima da odem. Da će čovjek da mu ubije. Ići ćemo, vidjet ćeš, imam neki osjećaj. Ima da nisi ja baš toliki baks. Ti si baks. Ja, ja sam prošli put išla i nije mi kasnije ovdje jer nikad. A jedan, što nije to naša. Moša! Moša! Kad ćemo mi? Teto, teto, teto. Teto, s kineskom periku. Izražit će svu memoriju na ovo čekanje za avion. Pa ja, to ćeš, vidite onaj avijančić. Od vloga ćeš to jedino i snimati. Pa očito, ja, pa što Crnogoru nećemo ići. Imamo i muziku. Imam muziku na glavu. Hvala, za 2 minuta 100 dinara imamo i peva uživo. Pa, realno. I to na ulicu. Jao, što dobro je. Jao, mene boli. Jeeej, ušli smo! I samo koliko sata? Sat, dva sata kašnjenja. Da, u ovo vreme smo već trebali uveliko da budemo u sutomoru. Jako smo besni. Da, i kao pošto smo zvezde, mi smo stavili na očare da nas nikad ne prepozna. Šalim, ne. Ove, stavili smo načele zato što nam se spava i hoćemo da odmah zaspijemo. Stavili smo načele zato što smo ružni, zato što je 8 sati ujutru. Da, i kao što je izgledamo kao da nas je popolo izbacao. Mislim, bar ja, on ne. Kako si crn tako, bro, stani? Nemam pojma, ja. Vidi kako sam bela, a ti si crn. Zato što se ne sunčaš, spavaš po cijel dan. Kako si crn, je? Pa šta da radiš što sam crn? Ja se sunčam svaki dan po cijelu, a ti si crnji od mene. Šta da radim? A vidimo se kad stignemo u Podgoricu. Ćao! Stigli smo! Jej! Ovdje je tako toplo i lepo i suvo. Pa ćemo da se skinemo. Bar ja, ne znam za gdje. Ja ću se skinem gola. A, počupam me pretendam. Počupam i ovaj zulup, to ta kosta mi je trebalo. I to onaj veštak ostao neki. Nema veštak, sve je prirodno sad, sve mnoktivno. Vidimo se pa, ćao! Sada ti fali, malo te poprskaj. Ringi, ringi, raje, ringi. Došao čika boka. Dobre, dete, sada dobro. Ajmo, op, op, op. Kako si ti učitelj, bre, sram te. Mali, kupaš se tako, op, op, op. I oni pobegnu. To je metoda. Joj, koliko je lepo, ode ljudi. Boli to ovo, tebe možda se kupaš, a ja? A što ti ne možeš, ajde, ajde. Šta da ti pričam ovdje, šta? Šta? A ne, prskaj me! Prskaš mi telefon, kako misliš da vlogujemo do kraja letovanja, majke? Oj, kakav sam otečena. Mnogo smo lepi, baš za krupan kadar ovako. Pa ti ješ i lični nešto, ja? Da, lični na nježa morskog. Hoćeš da sedeš na ovaj kadučaj za sliku? Joj, vidi je! Pa šta je to? Pa ne znam. Kako je slatka, vidi je mališa kao mali. Dođi kod te Tadeja, ne? Dađe te pojedem za ručak. Stavi ovdje kako se zove, molim te... Šta da stavim? Naočarne... Pa moram naočarne. Evo, vi videli ste koga sam srela ovdje. Od celog Beograda mi se vidimo u Crnoj Gori. Nisam je srela. Nisam da srela, došla sam da te navadam, realno. Ovi, došli mi i ja kažem, rekao se što za Milicu, ovi, zove mi je, rekao, gde si? Kaže, na Crnoj Gori, ja kažem, pa dobro, ja sam u Crnoj Gori, ja kažem, pa gde si, ja kažem, pa u Crnoj Gori. Rekao, gde si, pa kaže, u Crnoj Gori, ja kažem, debilu, došla sam na Bajevu kulu, da bi te videla, tebe nema. Ona svaki dan leje ovde.
Ja ušte ne znam kako sam ti izvučila preko telefona, pošto si me nazvala, pa sam 3 minuta pre tvojeg poziva sam se probudila. Mi smo spavali, jer nisam znala gdje sam nalazila. Ma daj, on zato sam ti poslala poruku, pozvanu, dolazim brzo, ono, samo dođem u sebi. Tako da znate da uživamo nas dve i ovaj, pijemo kafu i ostala ekipa se. Podijanja se posla ako ne udari neki grom. Bolje da ukasim telefon da ne bude... Baš ti sedljam kao davno mene ima u njenim blogovima. A eto, sad ti ima, šta hoćeš? Možda budemo još zajedno na Zlatibor pa se vidimo i tamo. Na trajektu krenuli smo u Dubrovnik. Kažu u Dubrovnik ili nešto? U Dubrovnik. I mnogo nam je lepo. Da. Mnogo lepo evo, vreme. Trajektu. Mnogo lepo. Da I jedna čekamo da stigamo, bar ja da ja isto jedna čekam da vidim da li bar damo neka parfimerija. Jesi u Crnoj Gori sve... Sve sam obrstila u Crnoj Gori što je vredalo. Ove, sad ćemo da vam snimimo kad krene trajekt malo neke lepe kadrove. A do tada... Gužva. Malo ćemo, malo snimi tamo pogled. Oću, vidimo se. Uživate malo sa nama. Ajde, čao. Ćao. Bili smo u Cavtatu. Putovali smo bukvalno 5 sati, tako da javljam se. Dobrodošli kod mene u gosti. Oj, debeli Ajme, lade, deki. Zašto ljudi Otkrila si im gde smo smešteni. Emoj, Mićo. Emoj, Mićo. Ko bre ima para za ovo, ljudi, moj tada ovo realno. Tango. E, ovo je kao onaj tango iz... kako se zove? 50 nijanse sive. Ovaj, onaj Grey ima svoj, onaj, ali ne, on ima helikopter Charlie Tango. Bokle, kada ćemo mi upati? Nasadio se čovjek na šip. Kada ćemo mi ovako da imamo ovu jahtu? Jel? Pa imat ćemo, deki, ja mislim, za jedno 3 godine. Znači, optimista si. Da. Što? Ja baš nisam. Ali, ajde. Ako odemo u Dubaj, u Dubaj. Mogu i za godinu zaraditi. Znači, ti si viđa za Dubaj. Dajemo se u promet, nema više zezanja. Videli smo sad šta je život. E, za početak i ovako neki čančić. Ti si sredio, ja. Šta ste se sredio, znaš da sam ja uveć. On je uvek tip top, ja sam. Mi smo lepi kad smo sređeni, kad nismo. Bolje da ne dižem ruke, veruj mi, zbog to je dobro meto. Nije tela da se kupa. Nisam tela da se kupa. Ceo dan je molim da se kupa i termalnom vodom sam teo na kraju da je prskam i ona ne. Pomisli ljudi da sam štrakala, stvarno ne mogu, da nisam raspoložena i to je to. Ti si super. Kako su dobri. Joj, vidi. Kao smijem se. Ajša. Jo. Skidaj ovu pticu. Gledaj. Viš da te zalepio, je? Sviđa se papagaju. Sviđa se papagaju. Prešti. Ovo je njegov prirodno stanje. Moja košulja, moj pri... Ajde se baš nešto ne sviđa. Ja bila sam u Veneciji, tako da... Izvini, mačko, ja nisam... Meni je Venecija, Venecija. Nisam bolje video. Ja znam što se meni sviđa. Ćao, maco. Mene ove zidine i ti pozvani ne interesuje. Gde je Miller? Gde je Miller? Ko? Hoću parfumeriju, Miller. Ali ovde nema.
To je njoj verovatno. E, moramo da požurimo da bi se vratili, da bi stigli na shopping centar. Pa do kad radi? Pa ne znam. Trebalo bi da radi do... Ne znam odakle ti više. Sam spala. Ne znam više odakle ti... Pa kad mačka hoće čarape, da je jednog potvora. Čarape, osjeća ti za čarap. Nemam za čarape, čarape mi ne trebaju to namati. Udari me čovjek. Bože, sad ću. Uraj se. Kako sam se rasplakala malo pre, reci. Da, trebali smo da snimamo, ali toko mi je bilo žao. Zbog ptica. On se uplašio, jevan. Pa što sam ja počela plaćam. Da, mislim se... Ej, vidi ovo! Evo je! Ej, da. Mislim da će par ipak ostati ovdje. Jao, živote, šta je ovo? Ljudi, pa šta je ovo? Čim je prazno, znači da je skupo. Da znam šta je, ali sam nema. Fazon, ogromna džinovska penasta bombona. Ne sviđa mi se. E, ništa posebno. Potrošili smo 15 evra, bože me, sačuvaj našta. Daj one male bombonice. Ovo je, ne znam šta je, badem u čokoladi. Ovo nije loša. Evo ovog cimetu. Cimetu čokoladi. Badimo cimetu. I moku skoča i ti late. Jao, ovo mi je vrh. Bokune, dođe probaš. Šta je to? Aj, prvi utisak. E, snimaš? Snimam. Misli da znam kao da se dušim, šans. Nemoj da se dušiš odvrtno. Jao, še baš rad. Čekaj. Pa ono. Povraćač. Nije baš za povraćanje, ali nije ništa. Samo lepo izgleda, sam ga i kupila. Što nisi probala u prodavnici? Prasnije me da... Ti me u svakom vlogu daviš, brate. Koji ti pa zvonu sam? Pa vidio sam da ti dobro idu pregledi, pa rekao zbog toga. Aha, misliš da zbog toga? Vole ljudi sad domaz. Imaš... Nije, skini. Pa gledaj ovo, Dejana. Gdje si? Sram te bilo, šta si ovo kupila? Pa gledaj. Vidite šta kupuje Dejana. Juve, stvarno? Gle ovo. Slučajno, majke mi, nemoj to da pokazuješ. Ovo je za jela. Aj, probaj, ovo je, to je super. A kako, hoću malo, ajde, neću se. Pa evo, odgrizi, brate, šta? A ko ću poslije jedi? Pa svi smo jeli. Jo. Ne brini se. Ovo je super. Ali nije nešto meni. Čekaj. Ne, ružno. Šta? Ovo mi je najbolje. Mogu. Ovo. Meni se ništa neće. Ovo je, malo probaš. Ajde. Jel' kao gvanjce? Kako je, kome se ima. Inače, ovdje su snimali kadrovi za onaj Game of Thrones, ona serija. Tako da, evo možete vidjeti. Ja nisam gledala. Tako su nam rekli, nije onem pojma šta je to. Ali tako su nam rekli da je to kao čuveno. Po toj sceni nekoj ovdje. Pa smo došli kao da vidimo, a ne znamo ni šta smo došli da ima. Lepo je. Mi smo se isklikali jeli. Boli nas uvo za kadrove, iskreno. Dobro, kule. Niti gledam seriju, niti me to zanima. Ali eto, čisto ko gleda... Eto, da znate da smo bili tamo. Da, znate da smo bili, da. Kako sam se nadula kao žaba. Prazni me, brate. Inače, Dejana kad pređe 100 metara, ona ne može da hoda. Boli je stomak, boli je glava. Otekle je noge. E, stvarno sam mi otekle noge, majke mi muči, strašno. Ma, daj bre, više. Ej, moramo malo da je... Moram da se bacim u akciju. Moram da se vratim, već sam se bucnula malo. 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 Danas nam je zadnji dan, vraćamo se sutra. Ako vam ne budem snimala više, to je zašto nema memorije, sad ću da pobrišem što god mogu da pobrišem. Nisam ponela laptop u ovoj turi i nisam mogla prebacim ništa. Maca! Vidi macu. Ajde, sve žive životinje. O, mazi se. Ružna maca. Nije, ovo je lepo. Cicko, lepi, ko prijede. Ćao, Maćo. Inače, plakala je malo pre, ali da to smo već rekli, jel? Plakala sam, mnogo sam plakala. Plakala je što su papagaje odsekli krila, ja nisam ni video, iskreno, možda bih ja plakao. Vidjet ćete kadrove malo pre, stvari ne znam da ću ubacim, pošto sam se smorila jako. Ali je mnogo tužno, stvarno je. Stvarno je tužno. Krenula sam da pomazim papagaje, vidjela sam da su mu odsečeno na perce za letenje. I, znači, nisam mogla se zadržim, još sam je onako na ivici već danima. To je inače ptica koja me stajala na ramenu 5 minuta. Da.
Joj, mislio sam, mi se svidalo je se ovo prirodno stanište. Da, zato sam ti to obukao, priznaj. Evo, pošto imam malo iznenađenja za vas, zapravo mi večeras nastupamo ovde. Vidite, sve je spremno. Imamo i simfonijski orkestar, što mi smo hteli da ostanemo autentični našem nekom duhu. Pevat ćemo Lune Lune i sam sam simfonijski orkestar Dubrovačke. Ovo se tako sad izupetalo, ali ispalo je super. Fanovi već stižu, kao što možete vidjeti, ono čekaju nas tamo. Ćao! Evo, sad ćemo da slikamo, sad ćemo, samo sekundu. Tako da, ćemo znati gde nastupamo. Ja sad idem da se našminkam, da obučem svoju balsku toaletu, on je već u fazonu. Baš sam sređen, sam iz vode izlazim. Tako da vidimo se. Evo, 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 stižemo. Paži, evo, stižemo, paži. Ćao! Jedna stvar je što sam kupila, onaj držaš za mobilni telefon i sad mogu da vam se snimam, da upozim što je super stvar. Gledali ste u prethodnim kadrovima vlog iz Crne Gore i nešto malo iz Hrvatske, ne znam koliko sam tamo snimala, vidjet ću kako budem editovala sve ovo. U svakom slučaju mislim da će to biti kraj ovog vloga, nadam se da vam je bio interesantan. Znate da sam bila na odmoru iz dve ture, prvu turu sam bila 5 dana sam u Crnoj Gori i drugu turu sam bila 4. Gledat ćete još dosta videa koje sam snimila, snimala sam neke tutoriale itd. Hoću da vam kažem da sam trenutno preokupirana pesmom koja će vrlo brzo ići i trebalo bi već da je završim uskoro, treba da otpajam još neke sekcije i to je sve. Sve ćete saznati i bit ćete blagovremeno obavešteni, vi koji me pratite među prvima. I neću više da vas dajem sa time, vidimo se u narednom videu, hvala vam puno što ste gledali ovaj vlog i ljubim vas do sljedećeg videa. Ćao!